Ispred Niškog narodnog pozorišta gužva. Nišlije stoji i čekaju mirno. U rukama poklon vaučeri za jednu od četiri predstave za koje Niško narodno pozorište snizilo cenu sa 400 na 100 dinara. Nišlije su oduševljene. Hoću kupiti kartu za predstavu, veliki manevri u tjesnim ulicama. Kada je ovako neka akcija, onda je super. A stalno je ima stalno nekih akcija. Pa kako je beda i siromaštvo među ljudima, u redu je. Kad je Beograd prvi krenuo, šta da kažemo za Niš? Za koju predstavu čekate ga? Pa kupit ću za 2-3 ako budu davali. Večeras i za još 1-2. U Niškom narodnom pozorištu kažu da im je gužva najlepši rođendanski poklon. Proslavljaju 128 godina rada i tim povodom rešili su da snize cene karata, ali i da pruže Nišlijama priliku da vide kako nastaje predstava i šta se dešava iza kulisa. Od 12 do 14 časova uz stručnog vodiča zavirit ćemo s one strane scene šta se sve to dešava u pozorištu i šta je sve potrebno da se radi da bi oni kad dođu pogledali pozorišnu predstavu. Znači čitav proces stvaranja pozorišne predstave od krojačnice, šminkernice, svuda ćemo ih sprovesti. Godišnjica se obeležava i premijerom drame Drita. Predstava je rađena u koprodukciji Narodnog pozorišta i Puls teatra u Lazarevcu. Komad se dešava za vreme rata, ali nije ratna priča, već melodrama o ženi koja u ratnom vihoru odlučuje da se preda kako bi spasila život sunarodnicima. Junaci ove priče su Srbi i Albanci.